Željko Ljubenović je novi trener fudbalskog kluba 1. maj iz Rume, koji je svoju fudbalsku karijeru najviše proveo u Ukrajini. Ambicije ovog novog trenera, ali i čitavog tima za narednu sezonu jeste borba za vrh tabele Srpske lige grupa Vojvodina. Nećemo ništa da obećavamo, mi ćemo se truditi da po početku, ipak sam ja nov mlad trener, igrači su, dosta novih igrača će doći isto, tako da moramo prvo da napravimo ekipu, da svi zajedno se potrudimo da napravimo taj rezultat, a posle ako vidimo da postoji mogućnost za neki viši rang, ja sam trener koji ima velike ambicije, kao što sam igrao u fudbalu, tako i sad imam velike ambicije, napravim neku trenersku karijeru, tako da se nadamo da ćemo možda imati priliku za možda viši rang da konkurišem. U ekipu 1. maja polako pristižu i novi igrači. To radimo temeljno, polako, stručno, ne želimo da ga omilamo, radimo, kaže, na kvalitetu, ne na kvantitetu, tako da to polako, igrači pristižu, tako da nadam se će kompletirati ekipu narednih nedelju do dve. Dosta je igrača napustilo klub, ali će dosta novih igrača i obogatiti ovu ekipu. Kako god, atmosfera u klubu je dobra. Sve ide dobrim tokom, iskreno. Dobro se trenira, dobro se radi, pravi su momci, prava ekipa, mislim da će biti sve okej. Fudbalere 1. maja očekuju prijateljske utakmice, a za 14. avgust je zakazan početak sezone.